Za teritoriju Grodske i tamošnje voćare sezonu su odredile vremenske prilike koje je uslovio najpre zimski period. Naime, ovde je taj period godine bio blag sa nadprosečnim temperaturama, potom su usledili hladni periodi sa jutarnjim mrazem, da bi dalje tokom proleća stigla i prevelika količina padavina. Ono što je stradalo u Gročanskom kraju najviše je naravno kajsija. Kajsija je stradala, možemo reći slobodno, i 90%, znači od poznih prolećnih mrazeva. Breskva pojedine sorte, breskva je prošla, možemo da kažemo, najbolje. I kod trešnje je bilo izmrzavanja dosta, opet u zavisnosti od osedljivosti sorte, bez obzira što je trešnja u tom momentu bila u nekim fenofazama gde mi nismo očekivali smrzavanje. To su bile fenofaze pre cvetanja. Tako da možemo da kažemo, što se tiče koštičavih voćnih vrsta, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi uopšte, imamo smanjenu rodnost. Prvenstveno mislim na kajsiju, koje skoro da uopšte nema, i trešnje je bilo prosto toliko koliko je bilo, a breskva je sada, Grodska je inače poznata, najveće površine su pod breskvom posađene, tako da je breskva sada u punoj berbi. Imali smo različite periode i kišovitog i suvog vremena, imali smo juni koji je bio nespecifično kišovit i hladne noći su bile, tako da su se proizvođači, s obzirom na prošlu godinu da je bilo dosta problema što se tiče monilija, možemo da kažemo da su se malo uozbiljili, tako da ove godine su proizvođači radili dobru zaštitu i trenutno što se tiče breskve i nektarine, berba ide dobro. Tamo kod proizvođača koji su radili ozbiljno, problema nema, cene su relativno, možemo da kažemo, bolje nego što su bile unazad par godina. Na ovom području nije bilo grada, ono što je najvažnije. Naša ekipa obišla je okolna sela, a u Brestoviku smo zatekli berbu nektarina. Uverili smo se i sami da je rod dobar, kao i kvalitet. Utisak je da je i vlasnik zasada, Žika Karaklajić, zadovoljan, mada istakao i neke stvari na početku sezone koje je zamerio nadležnima. Ima kupaca, ali da se ne zavaravamo, ne zahvaljujući državi, nego zahvaljujući angažovanju samih kupaca i nas proizvođača, ne zahvaljujući državi, da se nešto država potrudila oko nas, pošto su nam prepustili za prve uzorke, rekli su da to treba da urade sami kupci. Zamislite, onaj ko treba da vam skine kožu, on treba da brine o vama. Umesto da država uzorkuje plodove i da počne da izvozi trešnju, da brine o izvozu trešanja, ona je to prepustila otkupljivačima. Mislim da nama ti fitopatolozi otežavaju strašno život. Naterali su te jadne otkupljivače da stave nalepnicu na svaku gajbu plus pečat, pazite, kao da su notari. Nisu oni notari, nisu otkupljivači. I svaki domaćin koji puni kamion mora da ima uzorkovanu robu, što je užas za tog otkupljivača. To poskupljuje taj otkup, poskupljuje svašta. Ovu godinu naš sagovornik ocenjuje kao solidnu ili normalnu, kako bi uvek trebalo da bude. Pa ovo čime se ja bavim, ovo što ja gajim, nisam imao nekih značajnih šteta. Imao sam na jednoj parceli koja je rano cvetajuća, taj Big Heaven, koji je izmrzan. Znači, sve ostale parcele sam imao puno posla da proredim to voće. Voće mi je dosta dobro, nego odlično oplođeno i dosta dobro je rodilo. Robu uglavnom na veliko otkupljuju Rusi. Tu su od kada je počela berba trešnje, a sada uzimaju breskvu i nektarinu. Domaći hladnjačari se pojavljuju kao posrednici otkupljivači, jer neko treba da probere plodove i sve da sortira, upakuje i raskladi pre utovara u šlepere. Sad je solidna cena. Ne baš svega, recimo nektarina se dosta traži, za breskom nema potražnje. Kako kada? Ali ne treba biti mnogo pametan da svako traži kvalitetnu robu. Ne treba tu biti mnogo pametan. Jer roba treba bude dobro zaštićena da bi išla za izvoz, da bude zdrava, da bude postojana, da bude roba za izvoz. Razloge za povećano interesovanje stranaca za našu robu treba tražiti i u poremećaju prilika kod nekih ozbiljnih evropskih proizvođača, zbog čega je drastično smanjena ponuda pojedinih voćnih vrsta.
Srbija je mala zemlja i to što se kod nas dešava generalno nikada ne zavisi od nas samih. Obično je u Srbiji ono čekamo da nekom smrkne da bi nama svanulo. Očigledno je da su se ti poremećaji desili kod voćarsko ozbiljnih zemalja. Mislim prvenstveno na Španiju, na Italiju, koji su veliki proizvođači koštića i voćnih vrsta, na Grčku. Tako da i tamo je bilo prvo tih talasa hladnog vremena kao kod nas. Bilo je ove godine nespecifično dosta grada, znači ne samo po Evropi uopšte, tako da je količina robe za izvoz očigledno manja i u drugim zemljama, tako da je trenutno u Srbiji dobro, verovatno iz tog razloga. Ostatak sezone obeležit će jabuka, kruška, šljiva i grožđe. O tome ćemo više govoriti u narednoj emisiji, kao i savetima kako da se prevaziđu već uočeni problemi kod ovih voćnih vrsta.